My name is Bond. Vagabond. Pije vino Kraljeviću Marko. Joj, pa to nije ta emisija. Pozdrav ljudi, ja sam Vagabond. Do sad ste me mogli viđati samo dole u komentarima. Sada sam rešio ja da napravim kanal. Dosta mi je više ove zavere koje se vrše nad nama, običnim smrtnicima. Bavit ćemo se temama kao što su lažna istorija, oblik zemlje, vakcine i tako to. Ako ste zainteresovani, ostanite u toku. Pozdrav!